Gotovo je nemoguće prošetati Firencom sa Dušanom Vlahovićem, a da ga baš niko ne zaustavi i da ne traži fotografiju, autogram ili bar da porazgovara sa njim. Dušane, kakav je život u Firenci? Meni je ovde jako lepo, miran život i mislim da je idealan za nekog ko se bavi sportom. Evo, ja sam rekla da je gotovo nemoguće prošetati sa tobom centrom Firence, a da te neko ne zaustavi, pogotovo posle tvojih sjajnih partija, koje su ove polusezone bukvalno se nižu jedna za drugom, je li tako? Pa dobro, mislim, zato što ovde ima stvarno mnogo navijača Fiorentine, ovo je grad koji ima samo jedan klub i mislim da je svima drago kada njihov klub igra dobro, pogotovo što smo mi ove sezone bili malo slabiji, ali nema veze, već ćemo se truditi da sledeće sezone, naravno, igramo što bolje. Kako izgleda život u Firenci, da si se navikao? Kako izgleda tvoj jedan dan u Firenci? Pa navikao sam, ja sam već ovde jedno, sad će treća godina biti od juna, navikao sam se, jako mi je lepo ovde i mislim, jako sam srećan generalno ovde. Reci mi, jesi savladao jezik, kako ti ide, parlaš italijanski? Jesam, pričam sve normalno, mislim da je to osnovna kultura kada odeš u neču zemlju da naučiš jezik i to sam savladao čim sam došao, ne odmah, ali trebalo mi je malo vremena, ali da, savladao sam ga. E sad, pomenula sam tvoje sjajne partije, evo, dovoljno je reći da si četvrti strelac u ligi, pa jesi se tome nadao na početku sezone? Šta je bilo presudno da ovako eksplodiraš, da bukvalno postižeš i po tri gola na meču, da ti je to postalo, kažem, iz utakmice u utakmicu, to se već i očekuje da Dušan Vlahović da? Pa iskreno, nisam se nadao da ću dati 21 gola, ali sigurno da sam imao neke svoje ciljeve i ambicije, da sam radio na tome, da sam se posvetio tome maksimalno i da sam dao sve od sebe. Što se mene tiče, najvažnije je, evo, ostala još jedna utakmica i ta utakmica mi je najvažnija u sezoni, da kažemo. Želim da, naravno, postignem još više golova, da pobedimo i sljedeće sezone da ponovim isti uspeh, jer mislim da bi sve ispod toga bilo, da kažem, po znacima navoda, neuspeh za mene. Dobro, reci mi, kako su te saigrači prihvatili ovaj tvoj uspeh? Kako komentariš, da li razgovaraš sa Riberijem? Znam da ti on je jedan od najvećih podrški, kad kažem, u timu. Reci mi, ko ti je tu još od saigrača podrška i kakve komplimente uopšte dobiješ od njih? Pa sigurno da su svi srećni zbog mene, ali kao što sam rekao, meni je ekipa uvijek na prvom mestu. Najbitnije je da mi igramo dobro i da pobeđujemo, da smo obezbedili opstanak tri kola pred kraja, što je bilo najbitnije za nas u ovoj sezoni i sigurno da nam je nakon toga bilo mnogo lakše. Pa Ribery mi pomaže jako, ali ja bih pre svega izdvojio Milenkovića koji je moj saigrač i sa kojim sam tu igrao u Partizanu i kada sam došao jako mi je pomogao i ja sam mu zahvalan na tome. A i Ribery isto davao mi je dosta saveta i daje mi dosta saveta. I sigurno da mi mnogo pomaže, ne samo meni, nego generalno celoj ekipi, ali mislim da je presudno ove sezone bilo dolazak Prandelja na klupu Fiorentine i to poverenje koje mi je on dao i ukazao i ja ću mu stvarno na tome biti i uvek zahvalan. E sad, ono što naši gledalci ne znaju, to je da Dušan Vlahović trenira, pa ja bih rekla, non stop, je li tako? Oporavak posle utakmice traje po 2 sata, Dušan Vlahović prvi dolazi na stadion, a odlazi poslednji. Pa da, zato što ja sam izabrao takav život, ja sam to izabrao i ja ću dati sve od sebe da uspem u tome. Naravno, nikad se ne zna, možda neću uspeti, možda hoću, ali ja radim sve što je do mene da to ostvarim. Tako da, dolazak prvi na trening, radim na sebi, odlazim poslednji i naravno radim dosta na svom oporavku, mislim da je to jako bitno i mislim da sve to pomaže do nekog uspeha i da ti pomaže da dođe do nekog cilja. Dobro, Dušan, evo sad šetam ovde Firencom. Kaži mi, kako izgleda jedan tvoj ovako slobodan dan? Kad završiš utakmicu, imaš slobodno vreme, ne treniraš, šta radiš? Pa dobro, sad nam se desilo da je eto već neki kraj sezone. Malo sam dao sebi, da kažem, po znacima navoda za pravo da
izađe malo na kafu, da bude malo više opušteniji i da prošeta malo centrom, ali generalno u toku sezone trudim se da ga iskoristim za odmor i za oporavak, zato što je stvarno paklen ritam i nekada imamo eto možda jedan taj dan u 3-4 nedelje, tako da odmaram kod kuće, radim oporavak, spavam, gledam filmove i eto, tako te neke stvari. E, dobro, evo, iskoristit ću priliku tokom ovog razgovora da pitam i o reprezentativnim aktivnostima. Selektor mnogo očekuje od tebe. Je ti to stvara pritisak možda? Ne stvara mi pritisak. Meni je to zadovoljstvo i pre svega zato što imam veliko poštovanje prema misteru. Pre svega kakav je igrač bio, a posle toga kakav je trener, tako da samo podstrek da radim još jače, da dajem sve od sebe i nadam se da ćemo svi zajedno otići na svjetsko prvenstvo, da ćemo sve od sebe da obradujemo naciju, jer mislim da i nacija zaslužuje eto da nas gleda na velikom takmičenju nakon što smo propustili evropsko prvenstvo, čini mi se, to jest nije se ni igralo, igra se sad na leto. Tako da mislim da bi bilo lepo za sve, naravno prvo zbog nas samih i zbog svih, a nakon toga i da obradujemo naciju i da, kao što sam rekao, da pokušamo da se plasiramo na svjetsko prvenstvo. Dobro, dolaskom Pixija stvorila se neka nova atmosfera u reprezentaciji, rekao bih. Da, sigurno da je atmosfera mnogo dobra, kao što sam rekao, ja se jako lepo osjećam kada sam na okupljenom se reprezentacijom. I opet se ponavljam, zvuči kao kliša, ali stvarno nije tako. Svako ko počinje da igra fudbal u Srbiji, mislim da pre svega sanja reprezentativni dres, a posle toga neki drugi. Tako da, veliki osjećaj ponosa, časta i velika odgovornost, zato što znaš da igraš za svoju naciju, da reprezentuješ svoj narod. Tako da, velika čast, ali i obaveza, i mi smo tu da damo sve od sebe i da pomognemo što više. I za kraj moram da te pitam, čiji dres sanja Dušan Vlahović, odnosno koji dres bi volao da obuče tokom svoje karijere? Pa ja sve dresove koje sam sanjao, ja sam do sada obukao, to je dres Partizana i dres reprezentacije, tako da nemam više neki snov u tom smislu. Ostalo je samo posao, ili tako? Da, ostalo je samo posao. Sanja i to numero uno na tabeli strelaca Serije A? To sigurno radim na tome, zbog toga sam počeo da igram fudbal, da bih se nadmetao sa najboljima i sigurno da bih u budućnosti želeo da budem prvi strelac Serije A i da bi to bila stvarno velika stvar za mene i radit ću na tome dok to i ne ostvarim. Dušane, hvala ti puno, hvala što si nas ugostio i želimo ti puno sreće i naravno to numero uno sljedeće sezone, ja ne sumnjam da toga neće biti zato što radiš naporno i svedoci smo da svaki trud i rad si ispred. Nema na čemu, hvala vam. Hvala.